Svi vi koji ste otišli iz nepodnošljive tišine, izdali ste nas ćutanjem, kao da nismo u isto gledalo neba bili u čudu zagledani. U šapat bar da ste se iskrali. Začaurili smo se uvijajući se u pretpostavki slutnje. Ni vrisak, ni vapaj ne prenu vas. Pupčana vrpca preseca sećanje na oba sveta. Dokle li se čuje bruj zemaljskih zvona, nepodnošljiva tišina umera i ruga nam se ništavilo. Bestelesni i bolni, hoćemo li se ikada igde sresti? Bravo.